Pozdrav ljudi, došli u novi video. Došli u video, ja ću vam da pokažem jedan. Ja sam ispred svoje kuće, u Zagrebu. I vidite, to su moje naočale. Vidite, moje. I danas dobio sam 3 pilića. I jutro sam dobio jedan. Da li ima je malo, da ne možu sporediti. Ja sada odem. Vidimo se, čao, lajkajte na dole i čao.